Hola, buenos días, bienvenidos al Mercado Kalenić. Ako ne razumeš ništa što kažem, to je zato što sam ja, Miguel Jaramillo, Španac, srpski zet. Sad ćemo da idemo da kupimo malo paradajz. Najbolji paradajz ko možete da nađete u Beogradu će da bude ovdje, na Kalenić pijaca. Zato što ću ja da vam kažem gde je. Ajde! Ne zanima me šta kažete, more je precenjen, moraš da voziš 15 sati, ležaljke 50 eura, kamenčići, mala plaža, svi pakovani ko na groblje, nemoj ništa da jedeš, sve je preskupo. Ja na more idem na dijetu, ja jedem boče, jeo ti morske plodove, nemaš ni dinar više, i to sve da bi se odmorio. U početku stvari kao slava nisu mi bile jasne, pa morao sam da naučim slava, to kažemo jedan stvar, cijela tradicija kako i hleb i žito i sve, nije mi bilo to jasno jer ja dolazim iz jedna katolička zemlja, sve što ima veze za zahrana, mene je bilo fascinantno, jer ja kažem u Španiji je obrnuto od vas. Ovdje vi nema ko da se smeje u sahrani, to nema šanse, ali onda jedete sa sve pare. A kod nas je obrnuto, kod nas da se jede to je katastrofa, ali smijemo se i zezamo se sa sve pare jer život je jedan pa ćeš šta radiš, šta će da radiš. Nisam mogu da razumem srpski način vožnja. Ovdje ima jedan tekst u pesmi sa svaki događaj u životu. U Španiji ne, u Španiji imaš flamenko koji je mnogo lep, muzikalan, ima svoje tekstove, ali ovdje koja god rečenica kažeš ima jedna pesma koju može da se prilagožava toga. Pucanje na jabuka, pa kume gori kesa, baciš pare, pa ideš kod mlada kući, pa daš brata pare, pa da uđeš unutra. Ima jedan zanimljivost u Španiji, šta mi radimo. Kad si kum, mladoženja tebe daju ključ od kući i onda ti mu radiš stvari po kući. Ali lagano, može da bude da staviš, ne znam, gel za tuširanje u zamrzivač, da kad dođu ne može da se kupaju, možda im staviš čašice vode po hodnik, da ne može da ide do krevet. Takve sitnice, takve stvari i to kod nas je tradicija. Ljudi ovdje su toliko otvoreni i toliko fantastični da humor živi. Humor je živ na ulici. Ti samo moraš da izađeš sekundu, izađeš na ulicu, gledaš kako ljudi se ponašaju, šta ljudi rade, kako ljudi govore i odmah te da to inspiracija za neki humor jer srpski narod živi od humora jer šta ćeš drugo da radiš, ne možeš da patiš u životu, moraš da se zezaš.